Pozdrav svima i srećna vam nova godina. Dobrodošli na moj kanal i prvi ovogodišnji video. U ovom videu vidjet ćete delić atmosfere sa Zlatibora za doček nove. Zatim pogledajte kako izgleda renovirani Kraljev trg i Zlatiborsko jezero ako niste imali prilike da ga vidite posle renoviranja. A u nastavku videa imat ćete neke scene iz najnormalnijeg porodičnog života. Pa uživajte! Evo kako izgleda novo jezero i mi kod njega. Hvala Bogu da su ga više sredili. Ja ne znam da li znate letos kako je ovdje bilo izruinirano. Znači nije moglo nigde da se prođe normalno. Radovi na sve strane, sve su ispremeštali. Nismo imali gde deci ni palačinke da kupimo. Bilo je strašno, ali su sada, evo kao što vidite, delimično sredili. Pojedine tezge rade, više ih ima koje ne rade nego koje rade, ova samo na početku i možda još dve na kraju. Inače, veoma dugi niz tezgi i po mom mišljenju nekom skromnom, sve su onako bezlične, sve su iste. Nekako mi je bilo draže ono ranije, gde se znalo svaka svoja drvena tezgica i onako imalo je dušu mesto. Dok ja ne spalujem, uživamo pored jezera, majstori veliko rade i buše i šta sve ne. Pa neće ništa da im fali. I evo, pao je prvi sneg na Zlatiboru. I još uvek pada. I jedva smo ga čekali. A do sutra će da nas zave. Tata Zlantan čisti kombi. Ima problema, lepo ti tata rekao da kupiš ciradu, eto ti sad. Pa nema veze, šta im fali. Evo što imamo putare, nisu čistili sneg ni na glavnom regionalnom putu koji ide Zlatibor na Crnoj Gori. Evo šta je. Iznenadio ih sneg u decembru na planinu. Gde smo? Ne znam koliko se vidimo. A? Ćao. Mali Meda. Pozdrav svima. Mali Meda. Evo drugo jutro na Zlatiboru kako je pao sneg. Sneg je dubine, ni manje ni više nego malo ispod kolena. Evo. Evo ga. Znači to je padalo celu noć. Evo veče, hteli smo da idemo u centar, ali nešto neće moći ove noći zbog dubine snega. Evo ga. To sve ima da se čisti. Pa pošto nismo otišli do centra, naravno šta ćemo drugo nego da napravimo picu. Inače u domaćoj radinosti naš poret u Smederevcu ispalo je bolje nego što smo se nadali. Tako da deca nikada ne smeju biti gladna. A ni mi odrasli. I ovako izgleda jezero noću. Slike koje sam ja viđala po Instagramu i kao reklame za jezero noću bile su daleko živopisnije i daleko više nakićene i onako nije delovalo lepo, međutim zaista lepo deluje noću. Nemam primedbi. Stvarno su ga sredili onako svetski. Jedno napred, vidim ono tamo. Evo ona, 31. decembar, četvrtak, Zlatibor, otkazano sve, evo naroda nema nikoliko.
Kraljev trg, koliko ja pamtim Zlatibor ovih 17 godina koliko sam tu. Doček nove godine. Nikad nije bio prazniji. Evo ga. Ali uporni ljudi šetaju. I usput nose vodu, roštilj u kesama, šta će? I tako. Žurka počinje. Jeste. U 18:00 zatvaraju se svi kafići i svi živeli apartmani vikendice. I ovo bi bilo sve od nas za ovaj video. Ljubimo vas puno, pozdravljamo. Ako vam se svidjelo, prijavite se i očekujte na proleće još mnogo novih pesmica. Čekamo samo da se rodi beba i onda snimamo punom parom. Ćao!